naša prijateljica kuće, danas Danica iz udruženja Svi za Kosovo i Metohiju. Danice, pomaže Bog, dobrodošla. Bog pomogu, bolje vas našla, hvala vam na pozivu. Uvek raspoložena, vedra pčila, a toliko humana da je stvarno za svaku pohvalu. Rade se nove akcije i mnogi su u pripremi, znamo da je Zoran na terenu i ti si dežurna kao neko ko je onako za kontakt sa publikom, da objašnjenje i analizu trenutnog stanja na terenu. I što se tiče Kosova i Metohije i akcija za Baniju Glinu i ovo što ste radili u Beogradu kod Hrama Svetog Save. Šta sve ima od akcija? Evo, preuzeće Sanja direktno pitanje. Da, najavi vaskršnju akciju i ispričaj nam kako je bilo za vikend sad u nedelju, šta se dešavalo. Hvala na pitanju. Pre svega veliki pozdrav za vas dvoje ovde u studiju, veliki pozdrav za sve slušalce. Naime, sada je u toku vaskršnja akcija humanitarne organizacije Svi za Kosmet, koja je ove godine usmerena na 3 strane. Plan je da se pomogne manastir Gračanica. Oni trenutno rade na izgradnji jednog održivog domaćinstva, da tako kažem. Grade štale i prostorije za stoku, za životinje koje bi trebalo da krenu da uzgajaju, potom pčele, nešto prelepo i nešto što nam je čast, mogu da kažem, ne samo nama, nego svima zapravo, da tako nešto možemo da pomognemo. Druga stvar, narodne kuhinje, te velike, sjajne, divne i tako plemenite. Dakle, njima treba pomoći. Znate da je početkom godine Kosmet pogođen poplavama, narodne kuhinje su stradale i da nisu, njima zaista treba pomoć jer nekoliko hiljada ljudi svakodnevno na Kosovu i Metohiji oni hrane. Da, ljudi nemaju predstavu o tome zapravo koliko je njima zaista teško i koliko im treba pomoći u tom smislu. Da se svi uključimo u akciju. Evo, još uvek apelujemo svi, tako je, apelujemo svi na slušaoce da se uključe u akciju i da budu deo cele priče. Da, i evo reći ću vam i da je treća, tako reći, stavka ovogodišnje vaskršnje akcije pomoć 7-članoj porodici Petković iz sela Suvo Grlo na Kosmetu. Sad, povodom svega ovoga što smo upravo spomenuli, prošlog vikenda, odnosno u nedelju, to je bilo prekjuče, smo bili na platovu ispred Hrama Svetog Save. Bio je i divan dan. Da. Sunce je izvelo ljude napolje, tako da i oni koji su znali i koji nisu znali da je štand tu da se skupljaju novčana sredstva, ljudi su eto tako prelazili, raspitivali se, razgovarali sa nama, družili smo se. I verujem da su svi pomogli, tako? Da, stvarno jesu. Rezultat je, pa biću slobodno da kažem, impresivan, jer je za taj jedan dan sakupljeno precizno 158.580 dinara. Deki, jel čuješ ovo? Fantastično, ja sam baš ponosan na naše prijatelji Svi za Kosovo i Metohiju, da, dobro. Sad, u planu je, pošto trenutno smo nešto manje od pola planiranih sredstava sakupili, plan je da se sakupi 20.000 evra za ovu jednu akciju, zapravo 3 stvari samim tim koje se pomažu. Narednog i onog tamo vikenda smo takođe u prestonici, na ulicama našeg Beograda i evo sada ću vam reći podatke o tome gde možemo da se nađemo, vidimo i zajedno radimo neke dobre stvari i volimo Kosmet delima sledećeg vikenda. Dakle, bit ćemo na Adi Ciganliji i u subotu i u nedelju od 12 do 19 časova, s tim što smo u subotu kod betonskih tribina, kod sudijskog tornja, a u nedelju na makiškoj strani Ade Ciganlije u blizini ugostiteljskih objekata Šajn i Havana. Aha, to je tamo pred kraj, čini mi se, tako? Rekla bih da jes. Da. Dobro, super, lepa najava, verujem da će se veliki broj ljudi odazvati, a i oni koji ne znaju ili koji nas u ovom trenutku možda ne slušaju, mada to je jako teško, pošto smo najslušaniji radio, verujem da će se vrlo rado priključiti akciji. Mislim na ljude koji su na šetalištu, bit će nedelja, bit će, jel nedelja? I subota i nedelja. I subota i nedelja, da. Ovo dana. Ceo vikend. Reci mi, što se tiče Facebook stranice i Instagrama, gde mogu ljudi da... Baš to htio da kažem. Ukoliko neko nije u mogućnosti da dođe, ukoliko nas sad prati neko ko nije iz Beograda ili okoline, sve informacije i naravno način na koji možete da se uključite da zajedno radimo nešto dobro, možete da nađete na našim društvenim mrežama. Na Facebooku Putovanja na Kosovo i Metohiju, Svi za Kosmet, a na Instagramu malim slovima sve skupo, onako spojeno Svi za Kosmet.
I eto, to bi bilo to. Još ću da kažem, sem toga, da oni koji ne mogu da dođu ili možda ne bi mogli da uplate na račun, a žele da učestvuju, postoji jedan način da se uključe, to je jedna mala donacija od 100 dinara, u pitanju je naš humanitarni SMS broj, dakle jedan SMS na 4030 u vrednosti od 100 dinara vas isto... Znači 4030, Da. jedna SMS poruka, mislim da svako može toliko da odvoji i vremena i što bi se reklo novca čak i u ovoj najgoroj situaciji.